Izvršenje programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška za 2023. godinu podeljeno je u tri celine, koje su vezane za tri sektora koji posluju u okviru preduzeća. Sektor za ekonomske pravne poslove, kao što vidite sami, na samom uvodu je prikazan kroz kadrovsku strukturu i to kroz kvalifikacijnu strukturu, starostnu strukturu i po vremenu u provedenom radnom odnosu. Kao što vidite, na osnovu ovoga zaključujemo da je u prethodnoj godini u našem preduzeću bilo stalno zapošljeno 28 radnika. Što se tiče nekih sudskih izvršnih postupaka, imate pregled u tabeli koju ne bih komentarisao. Možda je bitno istaći da je zbir iznosa po tužbama, koje su u toku, iznosi 915.000 dinara. Što se tiče javnih nabavki u izveštajnom periodu, od 1.1. do 31.12.2023. godine sprovedeno 61 postupak javne nabavke, i to 4 postupaka za izvršenje usluga, 9 postupaka za nabavku dobara i 53 postupaka za nabavke na koje se zakon ne primenjuje. Naravno, sve nabavke sprovedene su u skladu sa finansijskim planom javnih nabavki i u skladu sa Zakonom o javnim nabavkama. Kada je u pitanju tehnički sektor i rad mehanizacije, u izveštaju za 2023. godinu detaljno se navodi dužina saniranih putnih pravaca, mehanizacija koja je učestvovala u tome, kao i satnica, i na kraju koliko je ukupno sanirano putnih pravaca po svakoj mesnoj zajednici. Ono što bih posebno istakao, a vezano je za tri mesne zajednice, a to su mesne zajednice Supnje, mesne zajednice Raška i mesne zajednice Hrvati. Po prvi put u prošloj godini odrađena je sanacija savremenog asfaltnog kolovoza za popunjavanje udarnih rupa asfaltom mešavinom. I to u sve tri mesne zajednice ukupno sanirano je 230 metara kvadratnih udarnih rupa. A što se tiče putnih pravaca u 2023. godini, mestimično je sanirano 61,2 km, potpuno sanirano 72,45 km i ukupno je sanirano 133,65 km makadamskih puteva. Što se tiče mašina i oprema i objekata koje su nabavljene, to je izgrađeni u prošloj godini, navešću, u tabeli je dato tačno i decidno, znači u prošloj godini nabavili smo građevinsku mašinu Vibrovaljak u vrednosti 13 miliona i 200, od čega su 3 miliona i 200 naša sredstva, a subvencija opštine Raška je 10 miliona. Polovno teretno motorno vozilo Fiat Panda, 1.161.000, glodalica za asfalt 2.445.000, vibro ploča za sabijanje asfalta 289.200, izgrađen je depo za skladištenje soli na tehničkoj bazi u vrednosti od 1.238.400 dinara. Nabavljena je jedna drvena kućica za potrebe parking servisa na kopaoniku u vrednosti 478.200 dinara. Kada je javna rasveta u pitanju, u izveštaju je utrošak sredstava za održavanje dat po mesnim zajednicama. Ukupan iznos sredstava je sledeći. Za utrošeni rad, odnosno elektromontažne radove, usluge vozila sa platformom NK Radnik, utrošeno je 10.980.000, vrednost materijala je bila 11.014.000 i ukupna vrednost na sredstava i na održavanje javne rasvete je nešto manje od 22 miliona, 21.994.000. Što se tiče javnog zelenila, imate ispred sebe jedan narativan izveštaj, ne bih ga posebno komentarisao s obzirom da su jasno naznačene pozicije i opis radova. Nemojte da vas buni, ovde smo stavili radove koji nisu vezani za javnu rasvetu, ali radili su ih ljudi sa javnog zelenila, a radi se o demontaži i montaži novogodišnje rasvete, organizovanje poslova oko posipanja soli i rizle u Raški Baljac u Jošaničkoj banji i organizovanje poslova oko čišćenja rizle sa javnih površina u našoj opštini. Što se tiče grupe za projektovanje i nadzor, njihovi poslovi bili su podeljeni u dve grupe, to su poslovi projektovanja, izrada predmara i predračuna, podnošenja zahteva preko sistema objedinjene procedure i obračuna doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta za potrebe opštinske uprave Raška, i poslovi stručnog nadzora. Kao što i sami vidite, dosta obimni poslovi na stručnom nadzoru
angažovani preko opštinske uprave i samim tim mislim da je ova grupa koja posluje u okviru tehničkog sektora i opravdala svoje postojanje. U okviru parking servisa značajno je reći da je pored rukovodećeg sektora angažovano i 7 kontrolora. Da smo u prošloj godini naplatili 1.475.000 dinara za posebne parking karte i da je izdato 47 parking karata za invalidna lica. Što tiče nekih ekonomskih pokazatelja, imate u tabeli što se Raške tiče, po mesecima da su ukupni prihodi sa parkirališta u Raški 11 miliona i 100 hiljada dinara, a sa parkinga na Kopaoniku gde je bilo angažano 23 radnika, prihodi su bili 29 miliona i 344 hiljade. Ukupno je fakturisano, znači parking servis Raška i Kopaonik, 40 miliona 444 hiljade. Što se tiče finansijskog izveštaja, on je dat kroz tabelarno kroz prihode i rashode i ja se ne bi posebno osvrtao na ove pozicije. Rekao bih samo ono što je bitno, da su ukupni prihodi naših preduzeća u prošle godine bili 195 miliona 148 hiljada, a ukupni rashodi 168 miliona 281 hiljadu, što implicira da je dobit naših preduzeća u prošle godini bila u iznosu 26 miliona 867 hiljada, što naravno i oslikava i uspešnost poslovanja naše preduzeće. Direktor Virijević je u izveštaju izneo i podatke o potraživanjima i obavezama preduzeća na dan 31.12.2023. godine. Obaveze naše preduzeća bile su većinom vezane za račune koje su izdate u decembru mesecu, a naplaćene u januaru, i samim tim bukvalno nekih dugoročnih obaveza maltene i nemamo. Što se tiče potraživanja, najveće potraživanje bilo je prema opštinskoj upravi Raška, a vezano je bilo za privremene situacije koje su ispostavljene u decembru mesecu, a plaćene tek u januaru mesecu. Znači, ukupna potraživanja su negde u vrednosti od 30 miliona i 832 hiljade, a ukupne obaveze 9 miliona i 980 hiljada dinara. Pred odbornicima Skupštine opštine Raška na poslednjoj sednici bila je i prva izmena finansijskog plana i programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška za 2024. godinu. Na osnovu zaključaka Komisije Vlade Republike Srbije od 26. decembra prošle godine i 27. februara ove godine, našem preduzeću je odobreno zasnivanje radnog odnosa na neodređeno vreme za 9 radnika. S obzirom da su ti radnici bili raspoređeni, odnosno angažovani preko agencije za zapošljavanje, njihove zarade bile su u onom rashodnom delu, bile pozicionirane na poziciji 528 i neophodno je da te troškove zarade prebacimo na poziciju 520 i 521, što su troškovi neto zarada i poreza i doprinosa. Na poziciji troškova i zarada radnika angažovanih preko agencije oduzimamo ili skidamo 13 miliona i 600, a stavljamo na poziciju troškovi zarada i naknada zarada u vrednosti od 12 miliona i troškovi doprinosa na zarade i teret poslodavca 1 miliona i 600.000. Odbornici Skupštine opštine Raška su usvojili izveštaj o radu i izvršenju programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška za 2023. godinu, kao i prvu izmenu finansijskog plana i programa poslovanja za 2024. godinu.